Da svojim primjerom istakneš da znati neki zanat u ovo savremeno vreme je velika vrlina, a ne nešto. Svi hoće da budu neki doktori nauka i biznismeni i vlasnici kompanija, a niko bre da zna lepo da šije. Da, to je možda i najveća poenta koju sam ja htela da istaknem, zato što u ovom svetu egoizma smo mi nešto navikli da se dodvoravamo drugim ljudima i navikli smo da stvaramo neku lažnu sliku o sebi. I strašno je sramota raditi nešto sa svojih 10 prstiju, a u stvari je to tako veliko zadovoljstvo. Pa ako malo pogledate unazad neki uspešni ljudi, pa i ta jedna Coco Chanel, na primer, ona je počela niz čega da radi. Nisam profesorka komunikologije, već sam diplomirani komunikolog. Diplomirani. I radim ono što sam studirala. Pa, radiš na televiziji Pink. Da. Ali moram da kažem da nije lako kada neko želi da se odvaži i da počne sam svoj posao, a još tako kad je u tim mladim godinama. Kako si se ti odvažila da se pored toga baviš i preduzetnik? Ti si jedan mladi preduzetnik, vrlo uspešan. Da, pa šta znam, ja volim kako ovaj svet koji nam je nametnuo brzinu ne dozvoljava im da budu sređene često i onda često čujem rečenicu pa sve što je lepo nije baš tako udobno i nemamo mi vrne. Ideja bila zapravo da ja pružim tim ženama i sebi u svoj toj brzini neku eleganciju i lepotu, a da bude praktično. Čekaj, što ustaneš da vidiš? Hoću da to sve sam, ovako, završiš vremensku prognozu na Pinku, da. Dođeš kući i sedneš za mašinu. Jest. Ali to je balans. To su, ja moram da naglasim da su to dve grane jednog drveta. Znači, negde voditeljstvo i moda uvek ide zajedno. Zavisi. Ja pojma nemam, ali nema veze. Pa ti nemaš pojma, ali definitivno dobro, uvek moraš biti lepo obučena. Mislim, ne bih ja rekla da ti nemaš pojma, ali sve u svemu, zato je to meni negde bilo povezano. Pa ne mogu da kažem da su to dve odvojene branše. Meni to uvek ide zajedno. Čekaj, program. I koji onda kreće veoma rano. Jest, krojiš sama, da. Seckaš, nit praviš, sve nam kažeš da radiš. Pa, u suštini, ja sam mnogo polagala na obrazovanju, ali više možda neformalnom obrazovanju, koje mi je stvarno pomoglo da ja... Gde si učila šivenje? Škola Lenard. Aha, znači isto si u školu za, jesam, za kako se to kaže, za krojačicu? Ne, ovo je škola baš za šivenje. Za krojenje, šivenje? Znate kad u seriji šije? Eto, stvarno jeste tako. Aha. Znači, prosto i krojač koji kroji, neretko znaju oni zajedno to da rade, ali jeste. Mislim jedna osoba. I ti sedneš za mašinu i sve teraš da. Onako. Da. Pa bravo. Šedi na sve tamo. Bravo. Ali hoću da kažem da ja stvarno jesam smišljala sve, ali nisam samo smišljala modeli i radila na njima, već. Šta? Radila sam i digitalni marketing. Ja radim fotografiju, ja radim montažu za, znači, bukvalno ceo koncept radim sama. Evo ga tvoj brend, onda ovde stavljam sad kako se zove. Kako se zove brend? Milina. A znate zašto Milina? Igra reči da bude srpska reč, da ima veze sa mojim imenom, ali i da kada budete, na primjer, otišli na more i poneli moju haljinu, uvek možete da kažete što je ovde Milina na moru. I onda... Svakako morate da potpite ime. Milina da nosiš ovu haljinu. Da. Ja, vidiš kako je slatko sve smislila. E, mnogo mi je drago što imam takve koleginice na televiziji. Milica, jesi znala? Jesam, srela sam je nekoliko puta u šminkjernici kada se i uvijek je bila divno obučena i onda sam je pitala tako za neku, ima neka divna bluza koja nešto pada pa malo pokrije to što meni treba stomačić, ovo. I onda su mi ove devojke rekli da ti to sama šiješ. I sad sam htjela da se nadivaš. Kako sam je dovela? Znala je da kroje, da šiju, da heklaju, da vezu. Imale su, i bile su mirne, smire tu živce. Znate, vi kad radite prstima, samo... vi se tu malo, i kad ste nervoze, malo tu presaberete misli. Malo možda šiješ u moje haljine. Sjajno. Bravo. E, mata šokiran. Da, bravo. Ja kuvarica i šije sve. Koji će još ulogu. A neko bi rekao, pogledaj lepo, ako rukama se nešto raditi. Ali naravno jeste. Ti radiš, Barbara, a koji je tvoj hobi? Ja vaš u magazinu da kuvam. Ko ću? Oćeš. E, baš mi je drago. U leđa da se odvaže, da od svog hobija naprave biznis. Hajde. Hajde, evo ti kamera, kaži im. Ja ono što bih prvo pitala jeste šta je to što može da pođe po zlu? Ništa. Vi nemate šta da izgubite. Prosto morate da date sebi šansu da napravite fokus i da... stvarno shvatite šta vi volite da radite. I onda ljubav se pokrenete. Ljubav je ključ svega i onda krenete da delate. Zato šta se toga setila? Ali ja bih voljela jednu rečenicu da kažem. Steve Harvey u američkom talk show je jednom rekao zašto pričate svoje ideje drugim ljudima? Bog nije dao njima sliku koju oni trebaju, već vama. I nemojte uopšte pričati to drugim ljudima. Bravo. Viš kako mi imamo pametne žene na ovom tinku? Tako je. Stefan, u ovom studiju. Nisam.
Nisi? Ne, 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 ne. Stvarno te pitam, da li si imao na okupu ovako mnogo pametnih žena? Nisam, i privilegija je biti u ovakvoj emisiji, biti deo... Vrlo inspirativno, da? Inspirativno. Ono što je zanimljivo, recimo, jeste ovakve stvari i stavljaju na društvene mreže, forsiraju takve stvari. Često zanemarimo to ili samo ostavimo rekla jedno u nizu i to je to. A zaista je... Danas mnogo lepih stvari i značajnih rečeno, tako da... Divni ste, odmah da vam, dakle, poručite. Može da se izradi u konfekcijskom broju, može po vašim merama, dakle, to je to. Hvala Amfori što je oplemenjala studio, hvala... Bravo events. Gledamo Brak na neviđeno. Gledat ćemo još neke nove možda formate. Svašta nešto se krčka. Tako da, svašta nešto se dešava. Neka, lepo. Još da kažem, dok je ovakvih mladih ljudi kao što je na dobrom putu. Jeste. Nego zaista iz srca. Prvo mi je oduševio kada je došao. On je mene pozdravio i jako mi se vaspitan. Samo tako. Da. Hvala, kupujemo tvoje haljine, je li tako? Zapratite Mirna, ti najaviš...